Mateja Jestrović, prevodilac. Otkud ti na Kosovu posle toliko stranstvovanja i američkog sna i buđenja? Otkud ja na Kosovu? Da, dobro pitanje. Bio sam oženjen sa Amerikankom, imam 4 dece. Biznis nije bio najbolji u Njujorku, odo smo u Kolorado kod njenih, oni imaju Luna Park, dobro stojeći. I onda počne ovo bombardovanje. A ja jedini Srbin u celom gradu. Nemam s kim da sednem, da se izjadam, da plačem, da psujem, nego da svim mogućim jezicima, ko znam i ne znam, gledam kako bombarduju moj Beograd, moju Srbiju. Moj tast, veteran iz Drugog svjetskog rata, bio u Francuskoj, ljubi zastavu, ja pljujem zastavu, ja pljujem televizor, pljujem po svima, psujem na svim jezicima i ko znam i ko ne znam. To beše dugo, 78 dana. I meni jedan moj drugar iz Nevade javi se i kaže, idi radi da budeš prevodilac. I on je išao već i odbili ga. I sad ja nikom ne govorim, nego direktan kontakt i oni mi pošalju formulare, ja ih popunim, i oni kažu, evo, plaćamo ti kartu, dolazi na intervju. I tako i bude, Holiday Inn. Washington? Da, Washington DC. I gužva, to je cijela zgrada Burazeru. Ne zna se ko je ko, Šiptari, Hrvati, Bosanci, Srbi i ja. E sad paziš kako su ti, oni se boje, Amerikanci se boje Srbina i bez oružja. A prevodilac nema oružja. Oni su uzeli samo od nas dvoje. Jednu ženu iz Čikaga i men. A ono sve su bili Šiptari, Muslije, Hrvati. Boje se da stave više Srba zajedno. A ja sam izigravao cirkuzana da bi ih prevario. A na papiru sam bio najbolji. Znaš, ono kad ti prave testove i to. Ali sam bio cirkuzan. Zabavljao ih sve. Ja kažem, e, ovo je bezopasan. Njega ovo je će, za cirkus. Da. Ovo je za cirkus, Adrija. Njega ćemo da uzmemo. I ovu budalu Ružicu. Kakav je bio posao? Prevodilac NATO snaga na Kosovu? Da. Ne, KFOR-a. A niko to ne piše nigde istinu pravu kad smo mi stigli. Prvo je išlo se u Đorđiju, pa u Frankfurt, pa u Skoplje i onda autobusom do Bonstila. A to je bilo, šatori su bili tamo. Sada je grad. Ali niko nije nigde za ovih 20 godina zapisao da su Rusi držali taj sektor gde je sada američki. I da smo mi morali, koji sedimo u Hamvijima, ovi svi naoruženi do zuba sa šlemovima, pancirima. Ruski vojnik jedan, rampa preko puta, šmajser, davaj, aj, identifikacija. Očigledno koji su, daš, svi moramo da... davaj, kaže, idi. Posle 2 kilometra rampa, još jedan bačuška. Identifikacija. Mi smo bili tu u uljezi, u stvari. To su držali Rusi. I onda počnemo da se muvamo sa njima. I to prvo sam bio sa military intelligence, a onda su me prebacili za specijalce. A oni su imali onaj... Bili su stacionisani u ovome... U Kosovskoj Kamenici, u privatnoj kući, nije bila kasarna. Privatna kuća na 3 sprata, jedan Šiptar to orijentira njima. I imali smo pancirne zavese. Tu smo spavali.
I oni su gorni sprat, nisam smeo da idem, to meni bilo zabranjeno. Ali imali su i teretanu dole, sve, znaš. E onda neko lupa na vrata, a on kaže, evo, došli su Rusi. Kakvi Rusi, bre? A Rusi imali još, tamo imali dve zgrade gde su oni bili specijalci. Kaže, koji Rusi? Kaže, pa mi smo drugari, kaže. Dolaze Rusi, burazeru, nose votku, gitaru. A isto je, Rusi i Amerikanci znaju iz Bosne ili... Rusi su došli prvi. KFOR je došao... 4 sata kasnije. Oni su uzeli Slatinu aerodrom, Rusi. I sad je taj Jackson general pregovara sa Rusima da predaju njima aerodrom. A znaš ko pregovara za Ruse? Poručnik. Poručnik. Sa generalom. Sa generalom. I general se malo naljutio. Amerikanci su pritiskali Jacksona da uđe u sukob s Rusima. Neko je na silu. On je dao izjavu Nisa Ovu da pokrene treći svjetski rat. A on je zvao onoga Seronju Clarka, a on mu je naredio, glavno komandujući, na silu da uzmete Slatinu. A ovaj mu je poručnik, on to preneo, daj mi predajem, a ovaj mu poručnik rekao ovim rečima. Ako napravite još jedan korak, pretvorit ću vas u pepeo. A ovo je mu Jackson. Kako ti razgovaraš sa generalom? Kaže, nego razgovaram ja. Oni razgovaraju kroz mene sa tom. I ovaj se okrenu. Tako, onda smo mi došli. Oni su već bili tu. Njima je glavno mesto bilo Kamenica. Šta su Rusi tu i radi? Pa pomagali Srbe, imali su u svakom selu su imali tank. Tank. U sred sela. Tank, ispred crkve, tank. Izvolite. Međutim, nisu oni bili potkovani materijalno. Rusi nisu imali pare da ostanu, a Srbi nisu imali pare da im plate, da ih brane. A drugo što je Jelcin bio na vlasti, to je drugo. Na njega su potkupili i znaju koliko su mu dali love. Da sluša, moraju da sluša. Kakva je bila atmosfera? Šta su Rusi pričali? Rusi su se uglavnom... Jesu je treznili Rusi? Nekada. Retko? Retko. Ne, dobri su. A, oni su kuvali na kazanu, na polju. I to je, uglavnom su kuvali čorbu od krompira sa mesom. Ko ono Divlji zapad. Dole vatra, oni svi goli do pojasa, divljaci, na kramp. Sve rade na kramp, nikakve mašinerije. I mi šibnemo kad god možemo tamo da dođemo kod njih, da klopamo tu čorbu. A onda oni naprave onaj ražnjiće. Šašnjike se to zove. Šašnjike? Šašnjike se to zove. Hvala, nisam znao. Tako Rusi to zove. O, jel? Dobro. Major dolazi ovako, ima slike. Dolazi major, drži ovako one šašnjike. A mi sedimo za stolom. Veliki sto. Sve izmešani. Ali kod njih. I meni dolazi, a ja vidim neke pečene paprike na stolu, ljute one, tanke ovako, ja rekao, ovo je moje. I ja pravim sendviče od paprike i žderem. Dolazi jedna Ruskinja u uniformi, Olga. I pup uze stolicu i do mene. Šta ćemo sad? A ona se gleda me, govori engleski. Jel ti se sviđujete paprike? Rekao, da, ne sviđuje mi se, ne. Ona kaže, pa to sam ja pravila. Dobro. Onda ona, počne se pentra po meni, kaže, ja ću tebi ponovo da napravim ove paprike, ali
Samo pod jednim uslovom, da mi se tako lepo smeškaš. Rekao, Olga, počnem. Rekao, ja ću da skinem ovu uniformu, da ostanem tu sa seljacima, da uzme neki gunj. Razumeš, da ostanem sa Olgom. Ostavim i ženu i decu, sve. Kad su ovi moji videli koliko je sati, oni su mene fizički izneli napolje i ubacili me u Hanli. Nosili su me. Vidi su da ne valja. Tako smo se družili lepo, a ovi su namestili šipci između Kamenice i ne znam kog, neko srpsko selo. Ima neki nikakav put. Stavili su mine protiv tenkovske, pazi. I tu sad prolaze samo Srbi i Rusi. Na kraju dana prolaze, a Amer je tu da ne prolaze. I šta se desi? Jedan od ovih mojih specijalaca, koji je bio poreklom Slovenac, pola je Slovenac, zagrio se za neku curu tamo u tom selu i sedne u Humvee sa još jednim, ne, ni sami smo vozili specijalci, sa još njim drugarom i nalete na minu. On odleti 50 metara, a vozač nije se ogrebao. Ovaj ga pokušao da ga spasava, nije mogao. Sad, šiptari ubili Amerikance. Noć. Kad počne da se seva nebo u razvoru, kao dan. Bacaju rakete da osvjetljavaju, da jure gde koga da nađu. Celu noć. Nikad nisu nikoga uhvatili. Možda jesu, ali išli su. I Rusi su išli na sahranu. Znali su se. Šta je bio zadatak Rusa na Kosovu? Pa isto koji ovima. To je bilo da naprave neki mir. To je onaj ližar. Da se raskomoti situacija. Rusi se žalili da oni neće da im Amerikanci budu komandanti, da su zato napustili Kosovo. Ma nisu oni njima bili komandanti, ko to kaže? Pa njima su Amerikanci davali benzin. Šta su Rusi govorili? Oni su govorili da je propalo Kosovo. Meni su govorili. Kaže, nema ovde vraćanja. Da su Srbi izgubili Kosovo? Tako su se osjećali, valjda. Šta su govorili Amerikanci? Ništa, oni nisu govorili. Amerikanci su... ja sam studirao njih sve da vidim zbog čega se oni rotiraju svaka tri meseca. Specijalci. Ti si specijalac, došao si na jedan teren koji si razradio, ušao si u srž, tako? Što bi te ja sad menjao posle tri meseca? Pa doveo novaj koji ne znaju ništa. A prevodioći stoje. I ono sam ukapirao. Jer, pazi, ovako imaš dve grupe specijalaca. Jedni su sa šiptarima, drugi su sa Srbima. Sad, ono što naši rekoše, s kim si, takav si. Svi se nekako privežu za one druge, za ove s kojima su, razumiš? A šiptari su vrlo namazani, što se toga tiče. Oni će da ti kukaju, oni samo kukaju. Oni dalje su kukali kad su Srbi bili u enklavama, ne sme da ide da oženje njivu, pobije. A oni kukaju da Srbi su opasni. Srbi su sad. Čuvajte nas. Od ovih što ne smeju da izađu iz kaveza. A onda Srbi, dođemo kod Srba, ja sam imao svoj plan. Imao sam i jatake, sve. Prvo su me pljuvali, posle odmah trpeza se napravi, klopa, rakija, kafa i svakome cigaru ispod tanjira. A ovi kaže, ja ne pušim, kaže. Pušiš, šta su mislili, ja ne znam. Ali su tako gostoprimljivi bili,
da sam se ja šlogirao. Posle sam ukapirao da je to taka vrsta ljudi da ako ti neprijatelj dođe u kuću, on ga ugosti. I ako mu dođeš dva put na dan, on će da uradi to isto. Dva put na dan. Čime su Albanci pridobili Amerikance da budu na njihovoj strani? Nisu oni njih ništa pridobili. Ovo je njima trebao, pa su njih iskoristili bandite da kao, e, ovo su slobodioci neki, pa a šta je rekao onaj Haradina i tebi? Šta ti je rekao o spoljnoj politici? Da nemaju spoljnu politiku, da je to američka. O, slučajno, a? Kako si ti provokator u razvoju. onu mrcinu. Kako je otpevao brzo, ja sam gledao to. Kako je otpevao brzo. E, oni nemaju ništa tamo. Ja ti kažem ovako. Kad bi sad bila neko biranje između da budu sa Srbima ili da budu sa ovima, 80% tih Šiptara bi rekli da će budu sa Srbima. To je moje mišljenje. Bolje sa Srbima nego sa OVK. Koji je njih ubio više nego Srba. Šta si sve doživljavao kao prevodilac američkih specijalaca na Kosovo? Pa doživljavao sam neke tužne stvari. Recimo, mala Ivana, njoj je bilo 9 godina. I igrala se u dvorištu, tata, mama, baba, deda, šta ja znam. Pravili su neki roštilj i šipci kolima prolaze, otvorili prozor sa automatom. Ali nisu stali. Njoj su pogodili sve u noge i u ruke. Ništa ovi organi nisu bili pogrešni. Pazi, ali ovo je za amputaciju. I ja čujem za to. Tada sam bio sa MI, military intelligence. I ja se skočim u civilno delo i šmugnem napolje da je tražim. Odem do Bonstila, bio sam tu u Gnjilanu. A ono je tamo sve šatori bili. I bolnica bila u šatoru. Ja gledam, ona leži ovako, imaš sliku njenu. Ufačlovana sva, zavezana za ono nosilo. Ja je kupio bombonjeru, ovoliko tamo bi bila neka radnja, šta ja znam. Kad sam je video onako je... Na šta sam ja ličio je, ne znam. Ona je počela mene da teši. Viš kakva je sva nasmejana slici jedna. Ona mene teši. A ja nisam, toliko sam bio izgubljen da nisam je pitao ni s kog je mesta, ni koje prezime. Bio sam u šoku opasnom. Tako ni dan danas ne znam. I kad sam bio na ovom, gde god da idem, ja odmah spomenem nju, rekao, ako čuješ ovo, mače moje, njoj je sad 28 godina. Ona je bila heroina u tim bolnicama tamo gde su Amerikanci spasli noge i ruke. Ona je bila mezimica. Hrabra. I sad, gde god se... Ona je mislila da će ostati i bez nogu i bez ruku. I ona je spasu. Čito sam... A sad pa se ovo. Ona je Stars... Ima ove vojničke novine. Stars and Stripes. Znaš, koliko je to kontrolisano što se piše? Znaš što je drive-by shooting? To je izraz u Americi kada se ove dve bande obračunavaju. Ovi se ovde nešto skupili, a ovi kažu, a oni su tamo. Onda jure kolima i... Drive-by. Tako su nam objasnili ovu situaciju. Nisu rekli Šipteri, pokušali da pobiju porodicu srpsku. Ne. Kao da su u Čikagu... Kao obračun dve mafijaške bande. Kad su Šiptari videli tvoje srpsko ime na pločici, šta su govorili? Oni su pokvareni. Znaš šta je pokvaren? Nisu ništa govorili.
kako si, dakle si. Sedao sam sa njima, imali smo neki veliki sastanak. Jedan šipac ovako sedi pored mene, jak. Priča srpske ko ti ja ovako. Živo je u Beogradu. I kaže mi, otvoreno mi kaže. Kad je ovo počelo, odmah sam kaže, došao da vas sve pobijem. Oni su dobili, znaš kako, ko hijene, ja tako i zovem, hijene u čoporu. Ja sam imao bajonet, jedan koji sam oštrio, ne znam koliko dugo, bajonet je za ubadanje. Ja napravio sablju od toga. Ja pobegnem od ovih specijalaca. Ja ne smijem da idem sam nigde. Takve su pravila. Znači, mora dvojica naoružena da idu sa mnom. Ja obučem u civilno delo, stavim ono oko vrata, onu ploču sa identifikacijom, a bio je policijski čas u 8 uvečer i to su Rusi držali. Oni su išli ulicama sa mašinkama. A ja znam moju prečicu, iza, okolo, naokolo, i odem kod Žuća u kafanu, to je bila srpska kafana, na brdu gore. I tu se ja, kad me vide to kao familija, i posle nekog vremena, ajde nazad, ja pravo onom glavnom džadom, već je bilo jedan ujutru. Kada onaj ruski patroljer stoji, kaže meni. Ja stanem, kaže, pogledaj mi ono. You crazy, kaže meni. Rekao, dobro, ajde. I sad vidim ove šiptere kako sede, oni 5, 6 u kapijama, u sred noći. I ja izvadim onaj bajonet, ovako tu sam ga držao, znaš, ispod košulje. I na njih. Ono blješti, ono, sija. Pa, 5 njih pobeglo odmah. A ja lud. I sad idem, kad onaj, kako se zove, Nissan, džip, pored mene ovako, ja idem, i on polako se privlači. I opustili dole prozore, ovi moji, vidjeli da nisam tamo. A kad bi se meni nešto desilo, odoše oni svi na vojni sud. Ne ono što oni mene vole i to. Oni gledaju mene, ja gledam njih. Čute. A tu su barabe, bre, pazi, specijalcini. I onda ovaj kapetan, bio je Rumun, poreklo. Ulazi, majko ti, ulazi unutra, srpsku ti majku, kaže meni. Ako šta se dereš, bre? Ulazi unutra. I kad sam ušao unutra, odmah su se raspilavili. Srećni što su me našli. Znaš. A oni vole takve barabe i oni su barabe. Znaš. On je napisao pismo mojej ženi kad sam išao na odmor posle 6 mjeseci. Kaže, evo ti ovo zapečaćeno pismo, ali nemoj ga otvaraš, daj porodici. I je dao. Žena počela da cmizdi. Šta je rekao? Ona je pisao pismo, kaže, ja sam kapetan prve klase, američki, sa 15 godina sa specijalcima. Kaže, nikad nisam video hrabrijeg čoveka od vašeg muža i oca. Pazi. To je specijalac, jedan napisao. Pa ja nisam hrabar, sam hrabar. Ali oni su vidjeli, znaš, jer posle izvesnog vremena, prvo svi imaju strah, ali onda mi je došlo ono vreme kada odjednom nemaš više strah. Poslo ti je normalno. Jesi ti bojao Šiptara da te ne ubije? Ne. Zato što su stavili malu cenu, 5.000 za moju glavu. Stavili 20. Ti si bio najjeftiniji tamo. Najjeftiniji. Za 5.000 mogao tu ubije. I ovu ružicu i mene. Ali niko nije se, tela se petlja za 5.000, da je bilo 100.000, ne bi ja s tobom sedeo ovde.
Jesu ti Šiptari pretili? Ne. Samo su raspisali... Samo su raspisali, ma nemoj pusti. Vidao si ti, znaš ko su oni. Ne. Nisu. Pa sam radio još u zatvoru kao prevodilac. To je već, to niko ne voli da radi. Pa ni ja. Jedno me tako baca. Došao neki električar na početku još, a Šiptari isekli linije žice koje su išle kod Srba, elektriku. I oni su u to vreme još imali nekako prolaz iz centralne Srbije. I pošalju električa, bio tako mojih godina. I on se pentrao po toj banderi, a Šiptari prijavili njega kao špijuna. Došli odmah i ovo je špijun. I ove budale odmah uhapse. A ja treba prevodim. Taj neki poručnik što je bio glavni za taj EMI. I još dvojica tu naoruženi do glave. Ovako mala soba, sto, znaš ono, murija. Ovaj se trese ko prut jadan. Ja mu kaže, nemoj da se bojiš, rekao, samo te plaše. Ja prevodim kako ja hoću. A oni znaju nešto malo, ali ja više šatrovački, znaš. Pa se dere na njega, da ga plaši. A ja treba to da prevodim. Ja prevodim, ali opet da ga smirim. A ovaj meni poručnik kaže, znaš šta, kad se ja derem na njega, i ti ima se deraš kad prevodiš. Čuo? Ja, rekao, sad si našao kome da došao si u crkvu da se moliš. Ja, ako sam ga ispljuo u ovu radiju. To ne ide na kameru. Ti ćeš da mi kaže se derem na njega. Seronja. Majka. I ovaj, vidi kako ja reagujem, naš ovaj električar. Ne zna on engleski. Šta on kaže? Došao da je popravi struju? Pa da. Pa povezuje čovjek gore žica. I ovaj kaže, sad ćemo da mu dovedemo, kaže, ovu sestru, ovu bolničarku, da mu ubrizga serum za... Serum istine. Istine. Taj Amerikanac je mislio da je to stvarno srpski špijun. Ma, izživljava se, bre. Izživljava se. Zato što može. I kažem, on kaže, prevedi mu to. Ja mu prevedem, a kaže mu, neće ništa ti radi. Nemoj se plašiš. A on. Evo, ulazi bolničarka. Nosi tašnicu. I on se opet nešto počne dere na mene i ja ga tu lepo i uf. I on kaže, ne može ovako više, završeno, pustite ga, kaže. Pustite ga napolje, nek ide. Ja ga brukam tu, pred njegovim onim počinjem. I ova sestra izvijemo svi napolje, kaže, jao, kad ta ću da ti ja ovo... Ako možeš prema budalo jedno? I ovo ga pustili, a pre nego su ga pustili, ja skinem svoje naočare za čitanje, kaže, vidim, nema. Evo, moji godine, zna da mu trebaju. Evo ti je rekao naočare i evo ti je ovo moje penkalo, vidim, nemaš ni penkalo. A ovo vidim. A zašto mrze Amerikanci Srbe? Šta su im Srbi? Ma nije da ih mrze, nije, nego to su ko žandari. Ti military intelligence. A ko su ti specijalci? Nisu to bili specijalci. To je bio military intelligence. Obaveštajna služba. Pa da. Šta su oni tražili? Pa isto su išli oni po selima, samo što su oni niža klasa od ovih specijalci. Oni su puno uniformi išli u julu i avgustu, sa šlemovima i sa pancirima. Mi smo se, gola voda, čoveč, sve može da cediš ovako. A ovi idu u bluzama, kratkim rukavama, nema oružja, nema pancira, ništa imaju, samo sakrive negde pištolj. I mogu da piju, mogu da izlaze, mogu sve. A ovi su bili stoka. I onda je ovaj mrzeo, verovatno, sebe ujutru, posle ceo dan mrzeo ceo svet. Šta su tražili po srpskim selima američke obaveštajice? Ništa nisu tražili.
Ja nisam dugo bio sa njima, no 3 mjeseca. Ali to je jedna niža klasa ljudi. Oni su uglavnom vrbovali tamo neke klince koji su napravili mali prekršaj u Americi i onda ih napadnu, ići ćeš 5 godina u zatvor ili da ideš u vojsku. Ili u samoubistama. Tako su bili očajni ti jadnici. A ovaj je bio, neko imao neki činčić, razumiješ, i sad on tamo se nešto duva. Mrš. Koga si upoznao od komandanata OVK? Pa šta su, kakve su oni, kakve komandante, bre, to je bila marva. Posle su počeli da nešto prave, postali političari i to. Kako su dočekivali Amerikance u šiptarskim selima, kao oslobodioce? Kao oslobodioce. Idemo, mi vozimo, idemo kroz srpsko selo, idemo, a ja ne znam koje je srpsko, koje je šiptarsko. I kad klinci skandiraju NATO, NATO, kažemo, ovo je, rekao, šiptarsko selo. Kako znaš? Pa rekao, vidiš da vas vole. Srpska deca ne bi vikala NATO, NATO, nego bi bacali kamenje. A idemo u drugo selo, ja kažem, ovo je srpsko selo. Kako znaš? Pa rekao, vidio sam svinje na ulici. Čuo si zašto su oni tu? Zašto je Srbija bombardovala? Ne, ne, oni nisu ulazili. Njima je bilo važno da mene provale zbog čega sam ja tamo. Ja sam njih zezno, znaš. Sad oni vide da ja nisam tamo došao da prevodim. Da priješte prevodim, ali ne samo to. Da su oni znali da si ti špijun srpski? Da, ali nisu mogli da me uhvate. I onda dođu i kaže ovako mi lepo, više puta. Kaže, je li bre, si ti došao da spaseš i zadnjeg Srbina ovdje? Rekao, jesam, nisam sigurno došao tebi da prevodim. Majke. Onda mi dođe mi jedan pravi onaj nacista sa onom žutom kosom, kratkom ovako, baš kao pravi nacista. Kaže mi, a nije radio sa mnom, radio je sa šiptarima. Kaže on meni, aj se napijemo nas dvojica večeras u kujni. Rekao, gdje je našo, koga je našo, što se napije. I dole Jack Daniels, rakiju. Ja sipam njemu, sipam sebi, živjeli i na eks, sipam ponovo. Kaže, polako, gdje se žuriš? Rekao, si rekao da se napijemo. Toliko sam ga urokao da on počeo meni da se daje, da ispoveda. Šta se ispovedao? Kako je bio u Srbiji kao turista pre bombardovanja da nađe targete koji da se bombarduju, koja je kasarna. Pazi, on se meni ispovedao, ubio se ovako, lupa glavom u sto. Ja pijan, ali... Znači, Amerikanci su vršljali po Srbiji da postave lokatore da bi posle bombardovali. Oni su znali da će nas bombardovati. Da. Ovo je jedini koji mi je to rekao. Ja sam u civilu bio i piše Niš, Kragujevac. I odneli su ga gore. Kada su da provale bilo kako, a imao sam tu jednog otaka, Erika. Erik se zvao. On je bio specijalista da davi rukama. I bio je kao Norvežanin po poreklu. Strašan tip. Donese on je odavno gajbu ovoliko onog Jack Daniels. Sad mi sedemo u kujnu, ovi otišli da spavaju. I on meni kaže, malo cimno, kaže, znaš šta? Znaš ovi moji ovdje majmuni, kaže, to su sve pederi. Rekao, da, Erik, pusti, nemoj tako. Kaže, sad ću ti pokažem, ja kaže, kako su oni, a kako su oni trenirani, pazi. Rekao, šta ćeš, aj sad ću, idemo gore, kaže, na sprat, gdje su njihove 4 sobe. Vrata sva zatvorena. I ona ovako. Bum, razbije cela ona vrata burazoru. I uđe i kaže, mamu, ja, kaže šta. Oni svi čute. Kako su trenirani burazoru. Kad nekome dođu u bubice, oni čute. Sutra četvora vrata je tako razbio. I Šark ih izbacio. E sam ti rekao da... Jeste rekao ti, rekao si. Verujem. A on je bio specijalac davitelj. Davitelj. Koliko je udavio ljudi? Ne znam. Šta ti je pričao o svojima? Ne pričaju oni to, neće pričaju. Samo je neko drugi mi je rekao. Nije on.
Da davi ga ovim rukama. Da. Svakojaki su bili u radu. Gdje su ti američki specijalci bili ranije, pre dolaska na Kosovo? Bili su u Bosni. A neki su direktno došli iz Colorado Springs. A kad sam me oterali odatle, treba sad idem kući, jel? Znaš što su mi dali? Ja ga zovem Senku su mi dali. Nekog špijuna njihovog. Da idemo zajedno. Da ne ispadne da odem za neke krivine na pogrešno mesto, nego da do kuće da ide sa mnom. Sve je plaćao. Posle njega oni nadoknade mu, znaš. Ali do Denvera je išao samo. Vratio te u Ameriku? Da. Spavali smo jedan pored drugog u hotelu u Frankfurtu. Kad si mi ti postao sumnjiv? Pa kad sam dao izjavu za novine. A onda su našli to kao izgovor. Šta si ti rekao? Pa rekao sam što je istina. Lokalne novine, ovim snimili, u školi sam držao predavanje. Ispričao sam, rekao da KFOR nije tamo, rekao to bi bila frka za Srbe. Rekao je dobro što su tamo. A nisu tamo zbog Srba, nego su tamo zbog nečeg drugog. I to je sad gotovo. Jedan je bio specijalac iz mog tog mesta, zamisli. Ali nije bio kod mene u grupi, nego je bio na drugoj. Njegova majka to pročita i pošalje njemu. I on pošalje, on pokaže. I ovi mene odmah spakuju i u bom stilu. Ideš kući. A ne idem kući, ja rekao, dobit ću nogu sad, znaš. Kad oni mi odvedu me tamo na glavnu kancelariju, pošto ja nisam vojnik, samo nosim uniform. Ja rekao, sad će mi kažu, spakuj se, ovi su civili, znaš, šefovi. Ja uđem unutra, šta je bilo, šta je, rekao, ajde, hoću da znam se, šta je sljedeće. On kaže, smiri se, bre. Smiri se, šta ti je? Šta je rekao? Kaže, nije to razlog, kaže, nije to razlog što su te oni isterali odande. Šta je razlog? Pa kaže, oni su čekali to, kaže, mesecima, da nešto iskrsne, da imaju neki razlog. Kaže, oni tebe, znaš kako oni tebe zovu? Vođa svih Srba na Kosovu. Tim reći me, kaže. Kaže, ostaješ ti ovde. Pa šta ću da radim? Pa kaže, idit ćeš s ovima ovamo na granicu, tamo da prisluškujem neke gluposti, kako pričaju Šiptari i Srbi, i pišem, beležim šta pričaju. Bezopasan, ne vidim Srbina nigde. Norvežani, šta ja znam. Oni su hteli da dokažu da si ti tajni vođa Srba na Kosovu. Tako je. Nisu mogli ni za glavu, ni za rep da me uhvate. Oni su mislili da te srpska tajna služba ubacila kod Amerikana. Da li su to mislili, nisu mi nikad rekli. Ali su čekali, ovi su mi dovoljno rekli, ovi moji šefovi, kad su rekli da su ovi samo čekali moment. Znači da su imali neku ideju u meni. A ni bilo je lako da imaju ideju kad im naređuješ šta da rade. Ali ti si bio svedok vremena i šta si sve video? Šta nisam vidio, čovječe? Kažem ti, imao sam te moje ljude, koji mi doslušnike, znaš. Kaže, jedna žena se porodila tamo u nekom selu, ko živi, zna, ni ime nema. Pa imali su oni GPS u to vreme. Ali bio je 20 metara je bilo, toliko je mogo da promaši 20 metara, znaš. I mi nađemo to selo. Ja ih uhvatim opet za gušu. Jao, kakva je? Rekao, žena se porodila, ima malu bebu. Rekao, živi sa tastom, bolesnim. Muž je u centralnoj Srbiji pokušao napraviti neku crkavicu da ih nahrani. Ima tri mala sina. A nemoj da jede. Rekao, ajde, pakujemo se. Nema šta da jede. Ja kažem, vam je posao da to radite. Evo je, kaže, kakav je ovaj degenerik, znaš. Dva Hamvija, ne ova Nisana. I gore, neki klinci, ovako brdo, neki klinci na onim domaćim napravljenim kolicima sa drvenim točkovima. Svi slinavi skaču po onome
blatu, spuštaju se, pa onda idu gore. Ej, bre, reko, klinci, tražim tu i tu ženu. A to je naša mama, kaže. Ajde, vodi nas gore. I mi gore, ono, patos, nema patos, zemlja, ali čisto, lepo, znaš. A ona je visoka, 2 metra, žena, jaka. Izvolite, šta mogu da uradim? Rekao, samo smo došli da imamo šta ti treba. A ona kaže, pa ništa mi ne treba, samo pelene. Rekao, slušaj ti mene, rekao, pričamo mi srpski malo. Ti razumeš mene dobro srpski. Možda napraviš spisak i ja ću da ga dupliram. To ćemo danas da idemo da donesemo. Nema sutra. Jao, pa ne treba. I ja žvrljam nešto, ona ništa mi ni ne govori. Ja znam šta im treba. Rekao, aj idemo. A ona odmah napravila ono merze i to, i moraš, nema kud. A beba, ja kažem, jel, mogu da kupim jedno 2 litre ove rakije tvoje domaće, mnogo dobro. Kaže, nije za prodaju. Ko pička je, ne? Ja mi radi, znaš. Ja vidim tamo ono, ima onaj krevetac sa bebom. Ja uhvatim, ja hoću da dam pare, razumeš? Da ne dajem onako pare prostački, nego radi da mi proda rakiju. Ja vidim, ono, znaš, naš običaj da staviš bebi pare ispod jastuka. Znaš. I upali mi kliker tu i ja, ne može to da odbije. I ona ode i donese mi 2 litre rakije. Ja znači, neću pare. Tako i odo smo dole, kako smo napunili burazeru u magacin, bre. To je sve ono nekvarljiva roba. Pa šta je? Pa rekao, ste vidjeli da ima 3 deteta, mala im bebu, jer vidi kolika je žena. Treba je ona da jede. Jao, kaže, šta nam ti radiš? I odva smo ponovo tamo, ovi klinci opet iz ono brdo. I kaže, ajde sada vučete ove kutije. Mi vučemo kutije, oni vuku. I ova žena, jao, što ste toliko doneli? Rekao, slušaj, ako ne možeš nešto da pojedeš, imaš te komšije ovde, pa daj komšijama. Tako, takve su situacije bile zanimljive. Ono, zima, Cića zima, oni nemaju bolnicu, Srbi nemaju gdje da se leče. Oni su zauzeli bolnicu, Srbi nemaju. Jedna Nikolička doktorka od neke berbernice napravi ambulantu. A nema grejanje. Nema grejanje. Svakog petka dolaze tu, Srbi skidaju se do pojasa goli da ona njih pregleda. Onako mali pregled. Tako mi je došli tu. Ja kažem, rekao, je li bre, doktor Nikolić, i ona vadi neku onu rakiju i odmah nama sipa rakiju tu. Kaže, mi ne pijemo rakiju, ako ti ne piješ. I ima da se kucaš, ti si domaćica ovde. I ona nešto liznula. I sad meni odmah klikeri rade. Rekao, šta ti treba od lekova? Nemaju ništa. Ništa, izbacili ih tamo na ulicu. A ova je, imali smo mi jednog bolničara tu koji je isto verziran, nije doktor, ali je bolničar. I isto razumeju se na latinsko. I bla, bla, bla. A ne zna da kaže na engleskom koliko. Ona kaže meni toliko toga, a ja sve duplo. A ovaj razume šta je. A ja sve duplo, pa duplo, pa duplo. Ona ne zna. Odemo mi, pokupimo sve to. Ja kažem, sad treba da kupimo furunu. Mi ima da kupimo njoj furunu. Ne mogu ljudi tamo da se pregledaju u zimu bez furune. Pa gdje će? I kaže, normalan, kakav furuna? Pa ako ste vidjeli kako ljudi, pa kupimo mi furunu i odžake, sve. A imali smo drva. I mi smo se grejali na drva tu na početku. Ali smo dobili smo posle na električno grejanje. A imali smo drva, sve oko cepanice. Tovari, idemo. Na tovari on kamion, burazer, drva. Pišem u ambulantu.
kad su ovi Srbi videli, a to je taj kraj, ta ulica je srpska. Kad su ovi, svi su kao da su čađevi, toliko su sivi od muke. Kad su oni videli ona drva, a mi namestili, oni namestili tu furunu, ovo već peče kiseo kupus sarme. Miriše na sarme i suvo meso. Svi nose sekire, burazeru, pa na ulici cepaju ona drva da ima. Kako je to bilo lepo. Šta ti kažeš? Je dolazio do sukoba između Albanaca i Srba? Bilo je. Došli su jednom Srbinu Šiptari na vrata da ga teraju. I on ih upuca. I ima ja to i u knjizi. I on ih upuca i dođe ovi Amerikanci da ga hapse. I ja odmah uskočim i kažem, kad bi ti u tvom dvorištu u Americi upucao neko došao, a oni imali pištolje još, da tebi dođe tako neko na vrata u Americi, da li bi tebe hapsili? Pa ne bi. Pa marš onda, nemam hapšenja. Pusti ga. Bilo je tako nekoliko tih Srbi, onda jedan Srbin prebio dvojicu dobro, isto tako u dvorištu, a posle morao da se seli. Šta su ti Srbi govorili, da je nemoguć život, da... Neće oni to da govore. Oni prave takve neke, oni pričaju savršeno nešto drugo, oni ne pričaju o Šiptarima, oni su se slagali. Ništa, oni su samo bili, oni su uživali kad ja dođem, onda su, ako im nešto treba, tu sam uvijek bio. Oni su pričali da su nekad živeli sa Albancima, da su bili komšije. Šta su pričali? Pa tako, ništa mnogo. Čisto kao kad bi ti pričao tvom komši. Nije bilo ono pljuvanje ili pretnje. Nisu imali uopšte o čemu da pričaju. Jedino ti što su bili sukobi, da ih istaraju, to su neki došljaci. Ko je počeo rat? To su ljudi sa strane. Pa da. A niko ne priča tamo o košarama, recimo. Da su ti klinci, vojnici, regruti, zaustavili 3000 plaćenika, njih 150. To niko ne priča o košarama. Kako su ko snoplje ih ubijali. A priča je o tim velikim šiptarskim herojima, kako su oni strašni bili i tako. To su stvari, ne, ja ti kažem, 80% šiptara bi sada, kad bi bilo neko pitanje, upitnik, oni bi rekli da bi živjeli s Srbima radije nego sa onom stokom. A taj prevodilac što je bio šiptar u našoj ekipi, on je Albanac. I kad je video mene, on kaže, ti si moj brat, meni kaže. Rekao, da, ja sam tvoj brat. On kaže, stvarno, kaže. Znaš li ti, kaže, smo mi bili izbeglice u Srbiji, Albanci, ja nisam to znao. Pa su i negde smestili njega i njegovu porodicu u Vojvodinu. Kaže, kakvi su Srbi bili prema nama, kaže, vi ste naša braća, vi ste moja braća. Dobro. I onda počne mi priča o Šiptarima. Upoređuje ih sa Albancima. Šiptari sa Kosova. Kaže, oni nisu uopšte, kaže, Albanci. Oni, kaže, nemaju veze s nama. Kaže, on kaže, da to je stok. Ali ja čuo sam da se i on tamo naselio na kraju. A bilo je zanimljivo. Voze Šiptari, voze kola bez tablica. Niko nema tablice. Da ih pituješ, što nemaš tablice? Pa kaže, Srbi su nam uzeli na granici i lične karte i tablice. Pazi. A oni oteli Srbima kola ili ubili ih i skinuli tablice. Da ne može se trag pravi. I onda smo napravili neki novi sistem, nove tablice, novo sve. Džabe.
Ovo je kupio Mercedesa, taj Albanac, za 500 dolara. I na kraju iz New Jersey-a doveo i ženu i decu. I preselio se u Kamenicu. Šta su američki obaveštajci otkrivali na Kosovu? Jesu oni znali da na Kosovu ima prirodnog blaga, da će Clark, da će kupovati rudnike, da će... Ma kakvi, bre. Ovi to nisu imali pojma. To su drugi radili. To je rađeno pre bombardovanja. To je sve bilo planirano. Ovi su samo bili tu prisutni. Ništa više. Oni su preuzeli neku centralu, glavnu za elektriku, izbacili sve srpske inženjere i došli neki električari, šiptari, da to preuzmu. Kad su uključili ono, sve eksplodiralo. Pobili 50 njih. Svi su bili u odelima, a ne znaju šta rade. A onda kad odeš kod Srbina, i ona ima jednu sjelicu, znaš, i ona počne ovako čkilje, znaš, on kaže, o, sad su 4 šipca, kaže, ciknula. Majko je. Srbi su hteli da ostanu na svojim vekovnim ognjištima. Da. Pa šta da im se desi, makar ih ubili na kućnom pragu, na groblju. Mnogi su ostali. Ostali su, pazite, ideš ti u rani lug, to ti je Pomoravlje. Preko Morave, a Morava je ovoliko široko, mala rečica. Znaš. Ali sva ta sela prema Šarpolini, tamo prema Makedoniji, to su sve bili srpske. I oni nisu mogli da pređu preko Ćuprije, šiptari, da im otmu, da je pobiju i šta je vaš. Dva čoveka stoje na Ćupriji sa ove strane i rokoje. I tu su digli ruke. Sve Srbi. A jedan je bio, kad sam ja bio, jedan je bio sa minobacačem šiptar. Pa je gađao preko reke. Ali nikad nije pogodio ništa. I onda novost dana. Poginuo. Šta je bilo? Eksplodirao mu onaj minobacač, imao pogrešnu minu. I izginuo. I tako sedimo u onom chow hallu, ono za klop, ona je menza. A tu može da sedi 500 ljudi. Tu dolaze, svi živi. 24 sata otvoreno. Ja čujem nekog tamo švabu, galami. Rekao, idem da ja volim te galamđije, znaš. Da vidim o čemu on galami. I mi sedemo tu i on vidi moje prezime. On je bio istočni Nemac. Kaže, a ti si Srbin? Rekao, jesam. Kaže, ja četnik. Kaže, dobro, ajde, a ti si će. Ne, istina, ja sam četnik. Kapetan, pazi, kapetan, specijalac. Nemački. Eko, jesi ti normalan? Kaže, ideš ti sa mnom, kaže, u rani lug, da ti pokažem moje četnike. Ja ti znaš da ja sam EMA, ja ne sam dira napolje. Ja ću da te švercujem. Pokupit ću te ja. Tu da stojiš. 8 sati. Ja unutra. I mi ulazi kafana neka. Već mrak. On izlazi napolje. Kao da je došao kući. I ovi iza njega, njegova pratnja, nije dvoje, troje. Ovi vidjeli njega da je svi istrče napolje. Pa se ljube, pa se grle, pa se ljube. A ulazi unutra, pa to ovde, pa sedi ovde, pa se... Pošli mi da se zabavljamo. Puno kafana, bre. Ali skromno piju. Nemaju pare. I ja uhvatim ovaj 100 do nas, bilo njih 4-5, sve mladi. Rekao, gazda, daj ovima turu ovdje. Kad oni svi ovako čuli. Kupujem ovu maturu. I onda ja kažem, a ne, sad ćemo svi matura. Daj svima, izvedi nam par stotina. On ustade ovaj švaba.
da se peva, četničke pesme da se pevaju. I on, oni počeše nešto da pravi, ne znam reći, a on ne zna ništa, samo se dere. Ja četnik, ja će. Ja rekao, ovo je čovjek, kako je to prošlo tako mi. Je bio Amerikanaca koji su zaljubili u Srbe? Pa ovo je moji, svi su se zaljubili. Pa, kad su videli koji su to ljudi. Ovo što nije, to su samo priče da nisu. Mene su izbjegavali, nisu znali šta rade samo. Ali ove ljude gdje idu u posjetu. Kaže, ovaj kad kaže jedan, kad se vratio u Colorado Springs, ima kuću, kaže, kad god neko dođe kod mene sada kući na vrata, ima držim flašu rakije i da kažem, ooo, ooo, tako oni viču, ooo, evo kao evo snite. Šta su Amerikanci znali kad su pošli na Kosovo? Ništa. Jesu im rekli da su Srbi protivnici Amerike, da su za Ruse, da su... To mi je bilo vjerojatno zabranjeno da govore. Tako su trenirani. Oni su na papiru bili srpski spasioci, pomagači, a ja sam to znao. To im je zadatak. A ovi su Šiptari. A ovi kad odu kod Šiptara, bio sam ja jednom s njima, kad odeš unutra, oni skidaju cokule i da sede na patosu i ako dobiju šolju kafe, to je dobro. A kod Srba, sve je obrnuto. Šta si ti obišao na Kosovo? Pa, išao sam po tim selima uglavnom i na ovaj rudnik, ovaj Nemanjićev, ovaj Novo Brdo. I tu smo visili. I brata sam doveo na Kosovo. Brata iz Beograda. Kaže, ja evo imam specijalizima. Dolazi mi brat. Kaže, gdje ti dolazi brat? Kao ovdje kod nas. Ste lud, kaže. Kako vrijeme dolazi? Pa rekao, uželeo me se, nismo se vidjeli dugo, rekao i brat, rođeni brat. Oni se konsultuju, pa šta da radimo s ovim ludakom, pa šta da radimo. Rekao, nemojte ništa da radite, samo da ga dovedemo ovdje i to ti je to. Na granicu sa centralnom Srbijom, moj bata tamo čeka, sede unutra, on govori tečno engleski. Odmah su stupili u kontakt. Imam slike njega, sedi tamo sa nama, nešto gricka. I onda smo nas spuštali i da idemo u Skoplje za vikend. A bili su dosta Makedonaca, je bilo prevodilaca, lokalnih. Oni nisu nosili zastavu američku, zato što nisu državljani, ali su imali uniform. Ja pitam ovog jednog Zorana, rekao, ili gdje da idem za vikend? On mi objasni kod nekoga Boneta. Ima, kaže, to je privatna zgrada, kaže, ali on to pretvorio u hotel. A gdje je to? Ne znam adresu, odmah iz Šoška od željezničke stanice. Ja taksi, prvo sam išao autobusom do Skoplja, i onda taksi, kaže mi, znaš gdje je ta Boletova, možda ne znam. Kaže mi, to je negdje tamo kod željezničke stanice. Pa naći ću ga. On vrti u krug. Nađe. Ono, ovoliki natpis. Ja urekao gdje sam ja stigao. Ja u stepenicu, kad jedan rmbalija, jedan koji je... Pitao me na makedonskom kao šta je ono. A ja u civilu. Rekao, tražim ovoga, tog i tog. Rekao, poslao me je taj. Tražim sobu. Za vikend.
On kaže, odakle si ti, šta si ti? Po nacionalnosti. U Srbiju. Ja sam da ga lažem. Srbin. Ulazi u ovu kujnu ovdje. Ako znači me zakolju. Ja uđem unutra. Kaže, nećeš ti ideš tek tako u svoju sobu, ti si Srbin. Ti ćeš da piješ sa mnom prvo. Okej. Okay. Sedne on tu sa mnom. Znaš li ti koliki sam ja Srbin? Znaš koliko ja volim Srbe? Pa počne mi priča, neke priče ovo. Koliko je on bio angažovan, kad je bilo bombardovanje, kako je, šta je, ništa nije mogu da uredi. Ali, ja gledam njega, gledam ove Makedonce, oni su bili ko neki pilići oko mene u tom, u kasarni. Kad god završimo, oni sednu kao neki oni stolovi i oni, ja sa njima sedim, jedini Srbi. I oni pričaju priče kako je bilo bombardovanje, kako su se pentrali po onim oblakoderima, da gledaju kako padaju avioni, ovi američki, nemački, nije važno. Sve smo gledali po cijelu noć, smo stali kako padaju, kažu, u Bugarsku, ti pogođeni avioni. Joj, već je Srbija od nas. U razviru. A ja nisam to znao. Patriote, bre. Makedonci. Da li je bilo javnih kuća za Amerikance na Kosovu? A nije. Bile su kurve, ali nisu bile javne kuće. Držali su šiptari. I to su Moldavike, je tako, glavno te. Njih su dovodili. I to ne služe, one su kelnerice bile. Služe onda, ako hoćeš, platiš. Nije bilo javne kuće. Oni su bili javna kuća. Koliko često si išao u Prištinu? Prištinu? Jednom. Samo jednom. Nema šta, tamo mi nema šta tražimo. Išli smo, uglavnom smo išli u kafanu. I ovi služe, šiptari, služe piće sa albanskom zastavom, zakačenom. Aj, samo ovako, da? Evo da ti nazad zastava. A meni sa, ja okričen ovdje, lepo piše Jestrović. Svi znaju. Ali ne, ništa ne reaguju. Ne smiju da reaguju zbog ovih specijalica. Ne smije da me otvore usta. Je dolazio do sukoba Albanaca i američkih specijalaca? Ne. Oni su se samo gledali. Nikakve veze nisu imali. A ovaj Đukela, jedan kaplar koji je tu vodio to celo ekipu, vidim na ulici ja, u Kamenici, a on se dere šiptarima. On je bio prošiptar. Evo ga, Srbin! Ubite ga! Kao zajebava se. Kjeve ti rekao? Mnogo si rekao što šaljim. Zamisli? Koja volina. On prstom pokazuje na tebe da te ubiju šiptar. Da me ubiju. Kao zezda se. Ja mu dođem, slušim ga dalo jedno. Kako je bilo? O čemu ti pišeš sve u ovoj knjizi? Svašta. Ja sam tu studirao sam i ove specijalce i zašto su tamo i ko šta. Evo, ti opisuješ kakva razlika među američkog i ruskog vojnika. Ovi rade sve na oruk, Rusi. Oni su svi ovakvi. Svi su raspoloženi. Svi su pijani? Nisu. Ovi su bili, ovi moji su bili najgori, si lud. Prvo piju kod ovih po kućama,
onda pio kod kuće. Kada oni popisuju ove uveče, kažem ti, bili su neki prosrbi u mojoj ekipi. Sad izlaze na teren uveče, gde idu? Idu da popisuju srpske kuće koje će sutra dan da budu pretrkerisane za oružje. Prijavili su Šipci da ti Srbi imaju oružje sakriveno u kućama. Oni imaju. I mene pokupe da idem i ja sa njima. Što ja, zašto on mene zove da idem? Nisam ja tu pogodan. Sad ću ja. Idemo od zgrade od kuće do kuće, cijela ulica, to su srpske. I on ova kuća, ovaj, a sve govori onaj... Megafon. Megafon. Ovo, ta crvena kapija, bela. A ja sedim na zadnjem sedištu ovako. I navijam ploču. Ja ošto nemam memoriju. Ti si opasan za to. Ti bi bio tu najbolji. To ja ne mogu da zaludim, to se ne pamti. I samo ponavljam sebi. Niskim ništa ne govorim, samo da se tu skoncentrišu. Došli nazad, ja pravu moju sobu, pače papira, sve do jedne burazuru zapišem. To nije normalno. To nije normalno. Za mene nije. Nisam ja taj. Sve. I onda zovem ove. Eko, Božu su napali, to je taj moj Srbin vođa, kažem, on je bio u Berivojcu, to je ulazak u grad. Hoće da ga napadnu Šiptari, sad je zvao telefonom. Ovo nije zvao, nema pojma što mu sve. Šta je? Ovo odmah skaču. Znači, idemo da ga čuvamo, da ga pravda. I mi uđemo, Boža pojma, nema i otac. Ja mu samo dam signal. I on odmah čaše ovo. Da su srpske tajne službe pokušale kontakt s tobom? Ne. Ne. Iako su Amerikanci smatrali da si srpski špijun. Pa došli su dvojice iz Beograda. Oni su radili negde u tako nešto. Posle je drugi, jedan bio u Turskoj, gde veš ono, diplomata, ovaj drugi tamo negde u Holandiji. A njih su poslali u Rani Lug. Da kao vide šta se dešava, znaš. Pa špijuni. Ja ih gledam, koji su bre ovo špijuni? Ne smije da izađu iz kuće. Mi smo ih vozili. Mi smo ih vozili sa nama. Pošto nemaju ni kola. Nemaju ništa. Sede u kući ceo dan. U Ravnom Lugu. Ja kažem ovim, ajde da vodimo ovu dvojicu. Rekao, nešto ih zanima ovde u ovim selima. I oni svi srećni. I ovaj... Bili su tu, visili. I to je sve. Ništa. Ništa nisu... Mene nisu pitali ništa. Nema šta je njima da špioniram. Ja sam išao tamo pomognem ove Srbe. Na što si ponosan? Ne, ja sam spasao dušu. To sam ponosan. Ja ništa drugo ne mogu da kažem, nego baš to. Jer sam ja bio ranjen. Sam u onom gradu i ovi bombarduju zlikovci. Kako se osjećao kad su o Srbima govorili da su varvari, da su genocidni, da su ubili Šiptare? A pljuvao sam u televizor. I pričao sa ovim mojima iz Njujorka koliko sam mogao. I to je sve. A ovi me svi gledaju ko ludaka. Kako je izgledala crna propaganda protiv Srba tokom ratova 90. za vreme rata u Bosni, za vreme rata na Kosovu? I šta su oni radili? Oni uglavnom su zvali svaki dan nekog generala, nekog koji je glavni za ovo, glavni za ono, o uniformi. I onda se to sedi, ona bagra, ona novinarska koji
postavljaju pitanje. Ništa niko ne zna, tako. A on ima iza sebe ovoliku neku mapu, ovoliki neki štap, i onda tako to. A vidio se one mape tamo pozadi. Sve vojne mape, to uopšte nije, i tu sve lepo stoji. I ovi ga pitaju, je li bezobrazni ti novinar? Kaže, on je za pače bio, za helikoptere. A oni sede u kod Tirane i u Tuzli. Ne podiže ih. A ove, što ne diže, te kaže one silne ono naoružanje. Se aktivira. A kaže, da, kaže, to jeste, to je jako dobro naoružanje. On kaže, ima senzor onaj za toplotu. Otkrije gde je telo čovek čije. Ima noćne gledanje, ima sve živo je. A što ih brene, mi pričamo šta ima, mi znamo šta ima. Nego, to sede na zemlji. Pa kaže, pa znaš kako, vidiš, mi uđemo tako, vidiš, mi letimo, recimo, uđemo na Kosovo i pobacamo sve one bombe i ono što je tu bilo, vraćamo se nazad, prazni, a tamo iza svakog drveta onaj sa onim na ramenu. Kaže, skineš nas ko vrapce. Kako je tvoja porodica primila to što si krenuo na Kosovo? Tišina je bila. I su rekli ti nisi normal. Oni vole da ja idem. Oni su volili da ja s mene kurtališu. Pravio sam gluposti. To je znaš kakve gluposti. Šta si radi? Pa išao sam tražim kavgu, recimo. Napišem na leđa, na leđima ovako, na papiru ovako stavim, flowmasterima. Bomb me, I'm a Serb. Zalepim na leđa i u barov idem. I tražiš da se... Tražim da mi neko kaže. Pobije, da se gađa. Da neko nešto kaže. Niko. Sem mog drugara, jednog iz Massachusettsa, Dick, video me u tom baru. Tu sedi. Kad me vidio sa onim. You're better than that. Šta si to stavio? Ti si bolje od toga. Nisi... Ja ne znam kako sam ga pogledao. Nisam ga lepo pogledao. Čovek je ustao i pobegao. Ja sam loš izgledao. Izgledao si kao da si lud. Kao lud. Ja sam uzao, imao sam auto neki na šiftaš. I meni padne mrak na oči i uveče idem kući. Ja zgazim na gas u prvoj brzini. Sve eksplodiralo. Nisam teo da ga šifta. Toliko sam bio besan. Moja žena bežala od mene. A otac i majka nisu tu ni stanovali, nisu u drugoj kući. Oni neće da me vide. A klinci, ja mislim, nisu dve reči progovorili za sve to vreme. Nije bilo borazilo lako. Kad si rekao da ideš, da se prijavio kao prevodilac? Oni nisu znali. Ja sam to krišom radio. Meni su poslali papire da popunim. To mi je rekao moj prijatelj iz Las Vegasa. Njega su odbili. I rekao da probam. I oni mi vraćaju nazad odgovor. Kaže, dolazi kaže, u Washington DC na dogovor. 4. juli. Pravimo roštilj, tu su baba, deda, žena, deca. I ja kažem, sad je vreme da ja kažem. Rekao, jeli, šta vi mislite o tome? Slušaj mene, kako ja, kao ja bi slušao njih. Šta vi mislite o tome da ja odem? Ovo dvoje matorih, džipili su ovoliko od zemlje. Idi. Samo da me se kurtališu, sine. I ja odem. I onda tamo izigram cirkuzana, ali sve
testove prolazim perfektno. Pisanje, čitanje, pa čirilica, pa sve živo. Ja sve to nabijem na gomilu, a ovamo sam neki šarlatan. Samo sam se zajebavao, skakao. I oni kažu... Čudo te nisu odveli kod psihijatra? Ne, njima takvi trebaju. Kaže, ovo je bezopasan. I onda su mi ispitivali. Šta su te pitali? Bili su prvo civili, pa su onda bili ovi MIs. A to ozbiljni činovi, znaš. Pa me provociraju. Pa, šta pitaju? Pa pita, Jelibre, jel ćeš ti da baciš, kaže, jugoslovenski pasoš, jugoslovensko državljanstvo da ideš vama? Hoću. Ne razmišljam uopšte. Tako je bilo sve po njihovom da bude. I prošao. A oni svi drugi popadali, nisu oni popadali tek tako. Nego neće Srbe da stave na jedno na gomilu. Iako nismo naoružani. Mi možemo veću štetu da napravimo što nismo naoružani, nego oni što su naoružani. Koliko si ti boravio na Kosovu? Godinu dana. Kad si ti video da oni spremaju da te izbace? Pa ja sam to video već vremenom. Da, tražili su razloga, ali nisam očekivao da će da im stignu te novine. Kako izgledala ta tvoja izjava? Lepo izgledala. Bilo je... U školi sam držao. Imao slika sa đacima. Pokazao sam sliku Kosova. I rekao, KFOR ne treba da odlazi sa Kosova. Rekao, treba da bude tamo, da bude, rekao, prisutan, jer će da opet padne krvoproliće. Rekao, oni su dobro došli tamo. Glavno tako nešto. Ali to njima nije odgovaralo, što sam ja davao za javnost. A kakve su to novine bile? Domaće u Koloradu. Sentinel. Svaki dan izlaze. I kako je izgledao tvoj odlazak s Kosova? Pa znaš šta, mene su posle bacili da prisluškujem, kad su me ovi izbacili. Onda su ovi moji šefovi meni objasnili da ja nisam dobio otkaz, nego oni su čekali im na mene da ja napravim malu grešku, da me se otarasi. A šta si ti prisluškivao? Pa kad razgovaraju Srbije i Šiptari na onim kratkim talasima, onim radi. I znaju oni kako da nađu od ovaj Šiptar. Majka ti je meni, upička. Znači. Šiptar. A ovaj pandur iz Bujanovca, pandur. Kaže, majka ti je bem, pička, kaže Šiptar. A ovaj kaže, ej Šipac, je znaš, kaže, da smo ti čukali čerku. I kaže, mnogo je volela. A majka ti tvoja, opet, ću te šaljem na Karpati. Znaš, a on kaže, jeli Šipac, te pitam nešto, ali ozbiljno da mi kažeš. Majka ti je... Ali ozbiljno da mi kaže, kad si ti čuo Srbina da psuje? Kakvi su to sve ludaci, evo. Koliko je to trajalo? To šta? To prisluškivanje. Pa bio sam, dosta je bilo 2 mjeseca. Pa jesi ti uhvatio neke špijune, jesi ti... Ma nema, bre, to sve ne, niko tu ne laje. Niko tu ne, samo se prepucavaju. A ja beležim. Ja imam kod kuće ovoliko toga zabeleženog. Ali to nisam mogao stavljam u knjigu. Je. Malo bezobrazno. Je. Ništa nije bezobrazno. Pa ja nisam ja čak ni ovo sve ovako pisao. Ja sam pisao više kono da sam se dorčao. Ali je to Bokan me koragirao malo da ne budem baš prostak i to. A ja sam hteo da budem, ali nema veze. Kad se ti vratio stražarno u Ameriku, kako je tvoja porodica dočekala? Ma, oni su me lepo dočekali. Samo žena i deca, šta je, nemam tamo nikoga. Baba i deda, ja njih ne šišam. Meni, kad sam se ženio, ja sam išao iz Njujorka,
Ja sam 28 godina živeo s njom. I ja nemam nikoga ni u New York od familije. I sad je ona došla u New York, mi se spanđali, ajde pa kad ćemo da se venčamo, ajde, reku, kad hoćeš, baš me briga. Dobro bila devojka. I pa gde ćemo se venčamo, šta, ajde reci ti meni, reku, gde ćemo se venčamo. Pa kaže, da idemo, kaže, kod moje tetke u New Mexico. A prvo da idemo u Colorado kod tate i mame. Pa ćete odlande da uzmemo kola, pa idemo u New Mexico kod moje tetke. I to ćemo se venčamo, kaže, za Božić, katolički. Pošto je to njena tetka isto tako nešto, nemam pojma, ne slušam. I da mi dođemo kod babe i dede, nikad ih nisam vidio u životu. A Čale bio veteran iz Drugog svjetskog rata. On je iz Kanzasa i govori kao da je iz... I sad on tu sedi i posle ide, pričamo bez veze, onako nešto. A majku sam znao, dolazila, ona je bila profesor muzike na fakultetu, pa je dolazila u New York da vodi klince na neke predstave i šta ja znam, a ja naprim žurku i ostalo, imao sam lov. I dolazila je ona jednom godišnje tamo. I sad, Matori nije mu dovoljno što priča gluposti, nego ustane i vrati se s jednom velikom utokom. Neka nemačka, ne znam ni kako se zove. Bereta. Ne znam, to je iz Drugog svjetskog rata. I stavi ga na sto, stavi ga na sto. A imaju oni to ono shotgun wedding i to, znaš, kao da ne obruhem čerku, znaš, pa nema se zajebalaš, urokaću te, znaš. Ja rekao, vidi ovoga seljaka, sad vam plaši mečku ovde. A ja uvek nosio 38-icu burence. Gde ga sam išao? One s kratkim nosem, one. Rekao, sad čekaj sekund. Odem u kofer moj. Zato sam ga u koferu, nisam ga nosio. Donesem moga i stavim ga pored sebe ovako. Pa šta ti je to? Pa pištolj, šta je? Koji ti, imam i ja pištolj. Nisi ti jedni da imaš pištolj. Nije vola, majku. Ti si Dorčovac. Voli? Ja. Ti si Dorčovac. Da. Po čemu pamtiš tvoju mladost? Mogu da ti pišem još jednu knjigu. Pamtim po tome što smo mi bili, ništa nismo imali, a sve smo imali. Mi smo, nama su, tu gde sam ja stanovao, zvala se, Livnica je nekad bila. Troga od 29. novembra, Cetinske i Đorđa Vašingtona. Ja sam stanovao u sredini, unutra. Ali tu, oni su neku, još jednu zgradu sazidali i to nama dali, da nazvali su Dom pionira i omladine. I sad mi treba da biramo ko će da bude u upravnom odboru. I tu ja uletim u upravni odbor, uleti Zoran Bambus i Giša. I sad mi to vodimo u razvoru. Sve i članarina, piće, jedenje, turniri u malom futbalu, ping-pongu, napravili radio stanicu, pravimo priredbe za klince, vodimo ih. To je bilo zabavno, znaš. Ali, ovi iz Budimske su bili nevaspitani, iz Budimske sad došlo. Ali su dolazili kod nas, mi nismo bili uvijek na najboljim odnosima. A Prle je bio zaljubljen u Macu iz taj družine, a Maca je bila Bobanova sestra. I sad Maca baci oko na mene, ali mi smo iz dve družine. I sad nije baš lepo da se ja s njom tu kačim. Ali ona ne šiša ništa. Sad Prle hoće da se bije. Ali ne voli da se bije sa mnom. I jedan šiptar bio, Arif, da ovoga Čale negde s neke planinčine, a mladi bili svi 17-18 godina. A on nije znao ni srpski, samo nagađao. I dođe i seče se ovako, i seče ceo palac ovako. Ja ga uhvatim, odvedem ga u ambulantu u Cetinskoj, je bila ambulanta kod pivare, i oni ga tamo previju, zakrpe, i on meni postane kao ovaj pas, čuvar, zahvala mi. Gdje god ja, tu on.
Ja jedno večer sedim sa Kojin i Čaletom, pijemo neko vino u pivari. Ako idem ja u Budimsku, oni da večeras imaju džuskanje. Idem, rekao, da vidim macu, a to je kod ideš u gnezdo, znaš, ideš u gnezdo. Kad evo ga Arif, naletim na Arif, ono me prati. Gde ćeš, kaže, ako idem u Budimsku dole, ne ideš ti, kaže, u Budimsku. Ako ćeš sad tići mi, kaže, gde ću ja da idem. Ne ideš, kaže. Idem, ne, kaže, idem i ja. Jesi ti normalan, bre, samo ti fališ na koji imaš, da se obojcu će nas urokaj. Samo tebe treba da vide. Ne, kaže, ti neći sam. Ja idem s tobom. I ko pas za mnom, ja okrenem, ja ću ti zudaram, ja ću ti ovo. I ulazimo mi unutra. On ide iza mene. Maca skače. Živa muzika, tako imali su živu muziku. Igraju i svi stali odjednom. I u krug oko nas. Maca naletela, pošla da grli. Ja je guram. Ne igra niko. I izlazi Đokica, Ljiljak, Hrvač, majmun, mog rasta, ali opasan, na 300 milja. Hrvač, grčko-rimski, poštuju ga svi. Njega, Acu i Ranka, to su sva trojica bili Hrvači. I on priđe meni ovako, kaže, si ti, kaže, normalan. A bili smo dobri. Šta je, kaže, dobro što si ti došao. Šta si doveo ovog Šiptara sa sobom? Pa rekao, nisam mogao da ga oteram. Nisi mogao da ga oteraš. Kaže ovim njegovima tamo. Kaže, napravite ovdje špalir, napravite prolaz do vrata. Ja ih vodim do pruge. Kaže, a oni si vidiš, jao, pa Đokice, pa šta radi, pa vidiš, pa nemoj tako Đokice, od čemu nas biju, znaš. A ovo mi stao meni Šiptari na leđa, ovako mi se naslonio. Kao u filmovima, da poginemo. I ovaj, jao, pa Đokice, pa nemoj, ne, jao, pa, ne, kaže, ne, kaže, ako neko mrdne, kaže, ima da se bije samo. Zašto ti napustio Beograd? Pa, radio sam kao pomoćnik tehničkih urednika u firmi inženjera i tehničara. Imali su tehniku i Oto Zabavik, Oto i ovaj ekspert. I pošto sam, ja sam geolog, ali nisam mogao dobijem posao. A Paskući, Mile Paskući bio je moj komšija, a on je bio direktor te firme. I on me vidi kako zvrni ceo dan i dođe im jednog dana i kaže, ajde dođi sutra, kaže, u kancelariju. Dođi u firmu. Ja odem u firmu i on meni kaže, evo ovo je tvoja katedra ovdje, tu će središ, tu će da crtaš, a ja sam dobar tehničko crtanje, to znao. I kaže, ovo ti je šef, i ovo ti je šef, i ovo ti je šef, tri šefa. Oni su glavni urednici, ovaj, tehnički urednici. I sad mi kad završimo sa ovaj radom, to je bilo do 3 sata. Onda odem u slepo crevo iza rodne kuće Beograda, ona bila uličica, i bila neku birtiju na kraju, u Čorso kako. I to je kao, idemo na, samo na po jednu snogu. I tako uradimo, i onda i drugu i treću. I imali smo jednomesečno sastanak redakcije. Redakcija, sastanak. Svašta, sve šta je bilo, sad je razno. Prijeli smo, kaže, Mateju partiju. A ja idem sa ovom trojicom i lajemo sva četvorica. Svaki dan, nijedan nije partijac. A meni su oteli familiji kafanu, malu žagubicu, tati, odveli ga na prinudni rad, nas na ulicu. Mi smo velika reakcija. I sad mene primili u partiju. Niti su me pitali, ni ništa. I ja, oni svi aplauz komunjere, znaš. Ja kažem, polako, rekao, ovo, ja ne mogu da prihvatim to. Kako, zašto? Rekao, znate šta, ja sam pijandura i volim da jurim kurove. I ja mislim, to je za mene velika obaveza. Ja ne mogu to da prihvatim, to je velika obaveza za mene. A oni počnu se smeju, pa i mi to, kaže, isto radimo. Šta sad? A ja sam mi ne da đavo mira. Rekao, ima još jedna stvar, kaže, mislim da je vaša partija slaba. Molim? Kako to mislite? Pa rekao, kad bi
bila još jedna partija i vaša partija, pa da, se, pa da, bili bi, da imate konkurenciju, ja bi možda prišao vama ili bi prišao onoj drugoj. Ali pošto nemate konkurenciju, smatram da ste vi slabi. Tišina. Završen sastanak. Sada ona glavna komunjara, jedna žena, zaboravio sam ime, novinarka. Ide za mnom. Ovo ste, kaže Mateja, kaže, nešto zanimljivo rekli, kaže on. Ja ću s vama da porazgovaram, kaže. Rekao, dobro, nema frke. Ja sad ukapiram da sam ja, da sam bio u fabrici, negde mene je bio besili odmah. Bila 6-8 godina. Ali ovo su sve intelektualci. I sad ja sam njima rebus. I ja rešio, rekao, putna karta. Nisam više bio nekoliko dana i oni me nešto kao susreću, ispituju naš teren. I ja sa dve ribe u Rim. I tamo sam otišao neko četničko udruženje i pop Vasilije, nisam ga ni znao, on mi garantuje mi da dođem u Ameriku. Šta si radio u Americi? Pa prvo sam bio inker, on je što crta sa ovim tušem. Za neke naučne knjige. Oni ti daju ovako kao skeč, a ti ga kopiraš na nasitetu. Sve, jedan prema jedan, treba bude mnogo precizno. Pa je ono, zatvorila se firma i postanem draftsman. To oni što crta planove od inženjera. Inženjer napravi planove za rekonstrukciju neke radnje. A to je robna kuća, to su ogromne, znaš. E sad ja uzmem taj blueprint i iz njega izvadim detalje i napravim za ove majstore kako da seku. I pišem koje drvo i koliko je dužina parčeta, koliko onda oni su to sastave. Sad, ja to nikad nisam radio. I dobio posao iz suga. Ja gledam one stare radove, kako su to radili, oni pre mene, sve tu visi. I ja ukapiram, znaš. A bio sam u drugom spratu i bio ogroman prozor, a dole radionica, fabrika, stvari, mašine. A sve dalmatinci rade. Sve dalmatinci. I tako počne nova godina, Božić, a ovo su bili Jevreji gazde, Richter and Ratner. I on je uvek napravio gozbu za nas i to. I meni neki pera ustaša, Hercegovac. Sedimo tu, ja jedini Srbin. I on zove me Pican. Oni sve dripsije. Kaže, Picane, znaš ja tebe mnogo volim, znaš. Ali te kaže, mogo bi da te sečem na komade samo zato što si Srbin. I uhvatim Čekić, kada je počeo beži da trči, ja idem po fabrici, jurim ga sa Čekićem. Nema pesmiče, ne. Tič mene, na komade, a? Obega na ulicu. Sutradan opet došao da radim Iran, pa sam tu radio dok nisam otvorio kafanu. Kupio sam kafanu, u stvari. I to na najgore mesto u New Yorku, East Village, u to vreme su se tamo pucalo na ulici. Ovo su bili banditi. Jedne druge jurili, pljačkali. A ja tu, Avenue A. I tu počnem da ja... I sa dve ribe sam radio. Ona jedna rodila sina. Sad mu je 49 godine. Živi kod mene. I to zatvorim, radio sam onaj sito štamp. Pa sam radio, otvorio fabriku tamo u New Jerseyu. I onda sam se upoznao sa biljkama. Ti si kao i Živojin Krstić Kris prodavao biljke u New Yorku. Da.
Ste bili prijatelji vas dvojica? Dok se nismo potukli. Kako ste se potukli? On je bio bokser, on je bio šampion. Bio i glumac je bio. I kaskader je bio. Oni su ga bacali sa brda od ozgoda. Kod neće drugi nikada. Zašto ste se potukli vas dvojica? Pa ja izašao da kupim pivo. Bilo je već večer. On je imao radnju na ćošku, a ja sam imao malo niže. To je bilo na toj pijaci za biljke i cveće. Ja sad prolazim, nosim šest piva i gledam, prolazim pro njegove radnje i gledam u radnju i prolazim. On stavlja svetlo. Kada on prilazi sa nekom devojkom, švabicom, prilazi kolima pored mene i stane 29. ulica. A je li mamu li ti, kaže, šta gledaš, kaže. Kao gledao sam u njegovu radnju. A ja ga napušim. Lepo. A, bracane. Izađe napolje, ostavi onu Nemicu unutra. I na mene. I ja ga izlupetam po njuški. Ono, ko medved ide na tebe, znaš. A on me ujede za prst, imam se još ožiljak ovdje, ujede me prst do koške. I vadio mi oko. Drugom rukom. Nije mogao se bije. I pobegao. I sad ja pravu bolnicu, pa što već i ujede, nije dobar. Jedna mi tamo srede, upe mi tetanus. Oko mi je pocrvenelo, nije ispalo. I sutradan opet otvoramo radnje. Ja sa zafalčovam. Sad on više je bio na Floridi nego što je bio tamo. Imao je tamo i farmu i to. Sad on dođe, doveze kamion, a ovo je njegov slinavi, jedan peder, David. Znao je dobro biljke, ali je bio slinavi, pravi onaj peder. Mi izbacimo na ulicu biljke preko dana, kad je lepo vreme. I sad naše se biljke sastanu za vikend, a ovaj što je bio između nas zatvoren u nedelju, znači ispred njega stavimo. I kao da je jedna radnja. Ja prodajem moje biljke, a ovaj slinavi dođe i kaže... Sir. We have cheaper, cheaper, better plants and cheaper plants. Koji veli bre? Što ima s obrazom bre? A on naučio, kaže, bracane isto taj, Amerikanac. Ja kažem, slušaj, Pedro, neću s tebe da bijem, nego dovedi onoga koji ti je to naučio da budeš bezobrazan. Ja znam da je on došao, on ne bi to radio da nije tu Žika, znaš. Rekao, dovedi njega, kažemo, a već smo se tukli. Dovedi njega, rekao da on to uradi, da vidi kako treba to da se uradi, recimo sam ga ja pozvao. Stvarno, bracane? Rekao, stvarno. A ja tu sa Zoranom Jovanovićem i Čekabonetom, oni visi, su uvek od mene neko visi. Na onom trotoaru. I ovaj, evo ga Žika ide ovako. Pa stane jedno 5 metara od mene. Češ me oteraš bre u ludnicu. Bracane, češ me oteraš u ludnicu. Kažem, ja ti jesi za ludnicu. Zašto si nego za ludnicu? Ču te odbije majku, ti je mene pokvarenu. Kaže meni. Rekao, idi, kremo tvoju čukam, tvoju onu matoru. Kevu, rekao, u Homsteadu što se zakopao u onu kuću da truli, nemoj ti moju majku da diraš. A on stoji daleko, ne spa priđe. Pa možda te pojede, bro. Može. I kaže, sad ne zna šta radi sa mnom, znaš. A zna ovu dvojicu, znaš. A ovaj Čikabone je bio krojač iz okoline Niša. Isto znaju se kao Nišlije.
Ja vam kaže, a ti Bone, ajko tebe mi teli matoru pokvarenu. A čeka Bone se onako, slušaj ti Žiko, nemojte ti sa mnom tako razgovaraš, ja tebi ništa nisam uradio. A napao čovjekove zveze. Znaš. A ovo me kaže, ovo je bio mlađi, ovo je Zoran, a veliki. A ti Zoran, čuvaj se ovi mali ljudi. Če te udari sa jedan prst u grkljan. Da li se družio s mafijom? Ne, ja sam samo se tukao s mafijom. S kojom mafijom se tukao? Pa nisam se tukao, trebao sam da ubijem jednog, ali ga nisam ubio. Došao da mu dam 12.000 dolara, neki me prodao snabdevač, jedan Kinez. A Kinez je bio kockar. Pa je, kad nema više loga, on pozove me od mafije. A meni je prodavao biljke, ja sam ga naučio gdje da kupi. I mene zove jednog dana neko telefonom. Ej, Mary, here's Jay. Koji Jay? Kaže, ja sam Pingov partner. A to je Ping. Rekao, dobro, drago mi je. Kaže, Meti, on zove Mary, služa kao da smo neki. Dođeš, kaže, a gori, baš ono koji filmuva. Dođeš, kaže, Pingu 12.000 dolara, šta je to za tebe? Doći ćemo mi, kaže, u ponedeljak, to je bio petak, doći u ponedeljak da pokupimo. Šta je to za tebe, kaže, ništa. Ja kažem, ja njemu ništa ne dugujem, a ne tebi, nema šta se pradam, ni ko si, ni šta si. I koji si Jay, i koji si ortak. Ja njemu ništa ne dugo, neko on dođe da mi vidi. Doći mu u ponedeljak. Petak. Ja kući i ujutru dolazim, ova Mira mala otvara radnju. Ja dođem oko 10 sati. A spakovao onaj moje 38-icu u džep. I u jakni i u džep. Ja sam znao da će oni dođu sutra dan, znači oni dođu kad su rekli da će dođu. Kada on njih dvojica. Ovo je Jay, on njemu nije ime Jay. I ovako, ko šekularac. Evo ga. A onaj drugi stao kod vrata, ima ga 2 metra, koliki da je bili žozluci. Mira se usala. U kakila zim. I ovo ide prema meni, Jay. Mary, I'm Jay. A ja držim desnu ruku u džepu, kažem, dam mu levu. Oh, Mary, kažem, you're a tough guy. Kažem, no, you're tough, you came to my territory. Ali držim mu u muda. Je se osmislen, je zezan. A na daleko nije dobro, dobro je za blizu. I on se ukupao, kao da smo u betonu, i on i ja, sipali od betona. Pa ovo, pa ono, pa kajde izađemo napolje da, znaš. 2 sata smo mi konfrontaciju imali. Da je mrzno samo, ja bi ga urokao. I on sad on ne zna da li ja imam ili nemam, ali neće da se kocka. Kaže, čućemo se mi ponovo, kaže meni. Dobro. Sad ja idem, imao sam jednu radnju u Hartfordu, u Connecticut. Sa jednim tamo pederom. I odlazio sam tamo često, pošto on nije znao ništa. Ja sam otvorio, on vodi to. Bili smo ortaci. Otišao u onaj Bobern restoran, tu na 28. ulici, čekam da stigne voz, idem u Hartford. Kada evo, moj biper proradi. Šta je kuća zove, moja žena? Šta je bilo? Kaže, neki Jay je zvao ovdje. Kuću zvao. Znači, ovaj mu dao kućni broj. Pazi, ovi mafijaši zove moj kućni broj preti ženi i deci. Rekao, šta je rekao? Kaže, da će ti polomi, kaže, kolena sa onim za sečenje leda, onaj metalni onaj. Ice pick.
Rekao, slušaj, sada dolazim kući, rekao, ne izlazi iz kuće, decu čuvaju do gore, zaključaj vrata, dolazim odmah kući. No, kaže meni, ne, kaže, neće dolaziš kući. Rekao, ne može da ti sedi tu, sad dođem kući. Ona kaže, ne, ti svojim putem, kaže, ja ću da se razvedem od tebe ako ti ne odiš tamo sa doma. Mali kao kauboj, znaš. Rekao, znaš šta, uzmi onaj pištolj i stavi u tašnu. I mi obećaš. Kad ideš dole s kolicima, koga da ti priđe, upucaš ga. Ništa da ne pitaš, da ga upucaš odmah. Nema zašto da ti priđe. Kaže, hoću. Obećao se. Onda je došlo ono, ja se vratio. Jay zove. A ne, izvinjam se. Ja zovem sada Summit Greenhouse, gdje ovaj bio. On se uselio u kancelariju. Ja kažem, je li Jay, otkad ste vi, rekao, krivonosi, otkad vi pretite ženama i deci? Ranije to niste radili. Eko, imam jednu ideju za tebe. Sa nas dvojica nađemo negdje gdje hoćeš, da se popričam, kao ljudi. Nemoj da diraš ženu i decu. On čuti, pa mi kaže, you motherfucker, Jugoslavians. A taj, imali smo tamo tu reputaciju, smo individualci, znaš. I okači mi slušalicu. Više nikad nije zvao, niti došao. Je se družio sa Boškom Radovićem koji je kod Johna Gotija bio jedan od šefova? Ne družim se ja sa njima. Oni su meni ubili jednog druga i onda sam imao problema sa ovom dvojicom. Išao ja na sud, ja se njih ne bojim. Koga su ti ubili? Crazy Joe. Jocić. On je ukrao, Jocić je bio isto nišlija, bio nepismen. Ali je bio, imao je kockarnicu. Ilegalno, znaš. Tu smo dolazili, svi dolazili, jedan mafijaš, da ga, da mu otima pare. I on ga upucao u noge i to se čulo i on je to posle zatvorio. Sada on je bio u čorki neko vreme i nije znao da piše, znaš. I on imao tamo nekog umetnika u čorki i za Božić, Novu godinu, on nacrta ovu čestitku i pošalje nama. Bio kod mene u radnji non-stop, kao porodica, tako je, ali bio je razbojnik. On ukrade onu mašinu za pravljanje American Express kartice u to vreme. Bilo je jednostavnije. Sad ne da šta s tim da radi. Nepismeni. A nije meni rekao. Rekao ovoj dvojci. Mileti i Zoran. Koji su radili kod Boška Radovića? Da. Mileta Miljanić i Zoran Jakšić. A ja ništa ne znam. Kada ono, kaže, ubili i Jocića. Koga je ubio? Tišina. Počeli dolaze neki detektivi u civilu. Čuli su da je on visio u nekoj cvećari. Otišli kod Milana, tu se zeznuli. Ja kažem, pošaljite se i kod mene. I oni mi kažu. Ubili su taj... A ja, meni upali kliker od magični. Čala je bio kod Penareli sa mnom. To je bio Uskrs naš. I vidio sam Zorana kada je sa mantilom izašao, dakle, otio taksi i otišao dole. Sad šta je bilo? Oni su uzeli od njega tu mašinu, pobjegli u Kaliforniju, palili, a njega su trebali da povedu. A ostavili ga u Njujorku. I on to sazna da su oni pobegli i onda ide okolo kulud. Jebaću, znaš. I oni to čuli da će ovaj, nije sad lako, znaš. I kad se vratili nazad, oni zovu njega da dođe na dokove tamo na Hudson reku, da mu daju neku lovu, ono, znaš. A on uvek uzme jednog Crnogorca velikog, Rudija, da ide sa njim. Ode jednom, nema ova dvojica. Ode dva put, nema ove dvojice. Ode treći put sam, ubio ga štanglom, svoga iscepaju i sa dva pištolja ga ubio. Ja to sve saznam.
ovi došli. A ja vidio od Zorana da je tog istog dana kad su ga ubili, on uvatio taksi dole. Ja povežem sve. E, rekao, majko. Pituje me ovi, šta ti je? Rekao, taj. Kaže, što ti da svedočiš? Hoću. Odlazim dole u sudnicu. 20 Srba i neki Hrvata i tamo ovo. I banditi sve. U liftu, nas ima 10, veliki lift, onaj, sudnica. Oni svi viču na srpskom. Ja sa dva detektiva. Kaže, nisi bio tamo. Nisi ga video, tako. Stigli od tog sprata. Kaže, mene, ja kažem ovim detektivima, rekao, ovi mi prete. Ti se možda ne bojiš, kaže meni. Rekao, da, bojim se. Neće ništa, ok. Zove me tamo, ja kažem, on je tamo, on je rekao, neko je našao ribu, da je svedočila da je ona bila sa njim tamo negde upstate. Da nije bio u Njurku, a on bio tu, ja ga vidim. I počeo ovo, počeo ono, i ja nisam bio dovoljan dokaz, njega puste. Odmah su išli kod Nikole u Panarelu da slave. E, onda sam se ja, da su počeli mene da jure, i ovaj njihov šef, počele su priče, ali su znali da imam utoku i da se pazi. I digli su ruke. Ti si bio venčanin kum Nikole Rebrače. Ja. Oca Katarine Rebrače. Kako društvo se kod njega skupljalo? Svi. I loši, i dobri, lopovi, ali pravi lovu. Kad ovi lopovi dođu, to jer ti pričam tu priču, to je da se ne svešti. To su ovo što Pink Panteri, ono što priča, to su male bebe. Kakvi su ovi bili u Njurku? Kakvi su bili? Pošteni ljudi. Nisu nikad ništa razbili. Nisu nikad nosili utoke. Nisu razbili prozore da nešto kradu. Su bili umetnici. Oni su krali onaj distrik Dijamanata, 57. Oni su studirali kako da uđu u tu žutoru, a to je sve bilo wholesale, na veliko. Dođu tamo, snime sve, kao mušterije. Vide gde je sef, vide šta je do toga, šta je do onoga. Ja sam im nekad crtao ovaj plan te ulice, pošto nekad silazili sa merdevinama sa jednog krova na drugi krov, pa tu su kampovali, onda rušili ovaj zid, pa ako treba se ide gore, onda imali su onu pneumatičku, ono, dizali su pa razbiju gore krov, su bili u majstorima. Ali nikto noću, samo noću. Ono se klopu, najbolji alat. I onda dođu, prodaju onome ješi do ovoga za 10% vrednosti, ono. A ovaj uzme od osiguranja, ovaj kupi ovo za džabe, svima dobro. A ovi uzi svoj lov, 300.000 i zdravo. Eto, oni su išli gore kod Nikole. Pa to su takvi džipsi bili. Da oni popiju, oni su volili svi Remi da piju. Remi Martin. I da popene Remi, zavije stotku. To je bakšiš. A Trta, Vlada Trta radio iza Šanka. Pa, lepo bilo. A onda oni se istroše, ti lopovi, vrlo brzo. I ovaj mola mali... I ovaj, jedan dođe kod mene i... Radio je bio za mene nekada. Kad dođe da nema kinte, ja mogu da dobijem posao nazad. 5 banke na dan. Tako je, to je bila ekipa, strašna. Šta se desilo s njima? S kim? Nikad nisu uhvaćeni. Oni su bili veći od Pink Panthersa? Veći. Oni su ludeli u Muriji.
Svi su znali da su Jugosloveni. Sve su znali. Uvijek je bilo petorica u ekipi. I ona i razrađuje. I ne mogu da ih uhvate. Jedno su uhvatili jednu ekipu koja se odvojila od njih, amateri. Pa su napravili grešku, nešto zvali, nešto telefonom, šta ja znam, uspjela je šljaka. I odneli je gore u taj stan i neko ih je druko, posvađali se. I ovi panduri dođu gore bez naloga za hapšenje, bez naloga za preglede, nego pravo unutra. I oni otvore ono žuto u ovom klazetu. Na gomilu ovako. Oni uđu, pokupe sve to žuto i njih uhapse. A bio je tu neki njihov gost koji nije, nema veze s tim. I njega uhapse. Sada je njima sude samo onom jednom nešto, ovaj je kriv, ovaj nije kriv, što nije važno. A jedan mali Makedonac koji je imao na veliko prodavao ovaj pivo, vino, nije vino, pivo i sokove, šta znam, na veliko. On je samo pisao čekove tamo i dao ovom advokatu. Sad sve je bilo. Ove budale panduri zaboravili da naprave slike od onog žutog u klazetu, nego samo odneli. Sad one, kad su ukapirali da su budale, uzeli pa se vratili u stan, pa stavili na sto, pa slikali. Ne u klazet, nego na sto. I ovo kad počelo nakasno pitanje, razumeš, ovog pandura, je ono gdje je bilo ovaj žuto i ono. On kaže, pa na stolu, evo, vidiš to. Pa kad ne kaže, bila je u klazetu. On je vidio u klazetu. A ovaj što se vratio, stavio na sto. Kaže, gdje je bila? Kaže, u klazetu. Kaže, šta je ovo? Slika da je na stolu. I puste ove. Kaže, ovo je namještaljka. Je se neko od pljačke obogatio? Od njih? Jedan je, ne. Ne. Jedan je jedino ovaj glavni što je bio najstariji što to sve počeo. On je bio malo pametniji sa lovom. Ali se nije ni ovo bogatio. Ne. Niko je njih ne napravio bar. Nisam ja, pazi, ja sam bio izložen tim ljudima pošto sam imao lokaciju. I oni su svi prolazili, ulazili, izlazili. To je bio neki Poljak, isto Lopina. Taj čovjek, ali on je bolestan. On je kleptoman. On ništa u životu nije kupio. On novine nije kupio. On je sve ukrao. Sve ukrao u životu. On je smatrao da je to zadovoljstvo. Ne, nego bio bolestan. Kleptoman čovjek, za lečenje. Novine krade. I onda dođe po ovoga što je kod mene radio, pa nešto kada mi ime to. Kaže, došao sam ponovno, da ide sa mnom, ne ide. A kaže, slušaj, mršu, govori srpski, znaš, Poljak. On je zauzet. Ne da mu da ide, bre. Da mu se smirio malo. Kaže, on je zauzet. Ne ide nigde. Ali ovo, marš napolje. I tako zbogu je sva srcika. Strašno. Ko je poštenije, lopovi ili biznismeni? Oboj su pošteni, što? Svi rade. Nisu ovi krali od sirotinje negde. Oni su znali da ovi dobivaju to sve od osiguranja. Ali su i trošili, buraze. Kako su izgledale žurke posle dobre žetve? Nisu bile žurke. Kako je to izgledalo? Pa nije bilo. Odlazili su po kafanama i išli su kod onih korejanki na seks. I tu su bacali pare. Ne, niko od njih. Kakve žurke? To treba se organizuje. Oni će da organizuju žurke.
Ne. Oni su samo radili i bacali. Ali nikad niko od njih nije vuku utoku. Niko. Ni nož, ni lanac, ne. Sve su radili planski, kako treba. A ovi panteri, oni su, to su dripci. Ja sam čitao njima. Šta se nisu radili? I ona žena, i onaj sput. Idi bre, nemoj. Ovi su za njih, znaš šta? Nobelova nagrada. Umetnici. Oni ništa nisu imali uzbudljivo. Oni su bili majstori. Oni su imali plan. I nema trećeg, ništa. Nisu oni nikoga tukli, ni maltretirali, ubijali, rušili stakla s ulice, sa kolima uletali u radnje. Ne. Oni su bili majstori. Oni su pljačkali na pamet. Pa da, na pamet. Oni dođu do sefa onoga sa onim švajs aparatom, čoveče. Otvaraju sef, ako treba od ozdo, oni to rade. Rentiraju kancelariju do te, ako je slobodna, oni to rentiraju, prođu kroz taj zid. Da ti ne pričamo ostale. Ulaze, posle pojavile se neke engleske ove kase koje su urađene, ne možeš da ga sečeš sa onim. Oni su pronašli s čime može se daći. I uvek kad naprave šljaku, oni ostave iza sebe alat. A mene su zvali, nikad nisam teo da idem. Pošto ja sve znam o njima, šta sad. A gotivili se, znaš. Ali ja nisam teo da se, ja sam rekao, ja ne, to ne radim. A drugo rekao, kad bi ja pao i moja majka da čuje da sam ja pao, zato što sam lopov, pa ja bi se ubio. Zbog toga, najviše zbog, se ne brukam. Padnem, ja bi se ja lopov. Jesi nekad bio osuđen na smrt? Ja? Da. Pa jesam na Kosovu.